Stefan Ćirić je mlad, on i ja smo prošli mnoge utakmice i videli mnogo toga što je zaista daleko od fudbala i što može da se nazove samo bruka i sramota. Međutim, danas bruka i sramota, ja bih rekao da su nekako reči koje ne mogu do kraja da objasne šta smo doživjeli. Ne znam odakle da počnem, još ne mogu da sumiram utiske. Evo, već je 10 minuta kako se završila utakmica. Glava mi je još, da kažem, topla i ovo što nam se desilo na terenu je nešto što mi se još u karijeri nije dešavalo. Dešavalo se i ranije, ali u ovolikoj meri da je ovo počelo da nam se dešava još u prvoj polusezoni je stvarno neverovatno. Jednostavno, shvatili su da smo veoma ozbiljna ekipa i da smo već podosta odmakli od ostalih i sada bi na neki nefudbalski način da nas stižu, da se ravnjaju s nama na tabeli. I evo, ovu Knjaževcu što se desilo danas je pokazatelj da im je uspelo i šta da radimo, eto, idemo dalje i ne znam šta da kaš. Za 30 minuta ja sam izbrojao 38 prekršaja koje je svirao na 20 metara i bliže. Pa moguće, jer meni su svirana neka 2-3 faula tu, Nikoliću pogotovo, jednostavno... Kostiću tamo, Kostiću, kad je sviran korner koji da, nije bio. Da, pa ima puno detalja koji su za analiziranje, ali to nije na nama, jednostavno, mi smo danas pružili maksimum na terenu, borili smo se, imali smo aktivan rezultat do 75. minuta, onda se desilo to što se desilo i šta da radim? Moramo. A šta je s ovim penalom? A s ovim penalom, ja ne znam, ovo se... Prvo nije bio penal? Pa nije bio, ja sam stajao pored njega, on je jednostavno se srušio ispred mene, meni su ruke bile polu podignute, tako da nisam imao nikakav kontakt sa napadačem Timočanina, jednostavno on je pao, sudija je to jedva dočekao i pokazao na belu tačku i još jedno opšte pravilo koje fudbalski stručnjaci znaju da kada se šutira penal i kada lopta pogodi stativu i vrati se do izvođača, to je ofsajd, ali verovatno pomoćnik nije hteo da signalizira glavnom da je lopta od stative došla do njega i jednostavno priznali su i taj gol i posle toga, evo, 5 minuta jednostavno nismo želili da igramo, samo smo, čak i sudija, mislim da je skratio da nije bilo 90 minuta. 3 minuta kraće. Da, jednostavno i on je hteo da nam skratimo. Ono što rekao, ste mu prigovarali? Pa šta vredi da mu kažemo? Da li se branio? Da li je objašnjava nešto? Nije, meni je pomoćnik jednostavno rekao, ja kad sam prišao tu, jedan faul je bio tu za nas, za njih u stvari tu pored out linije, ja sam prišao pomoćniku i pitao sam ga u čemu je problem što nam ovo rade, on je meni samo rekao da mu je puna glava svega i da mora tako da bude. E sad, šta mora tako da bude, to ćemo da vidimo, vreme će da pokaže. To je pomoćnik s ove strane, Mitić. Da, taj prvi pomoćnik s desne strane. Tako mi je rekao čovek i sad šta će dalje da bude, nije na nama, vreme će najbolje da pokaže. Ovo je bruka za fudbal, bruka za Srbiju, rekao. A jeste velika bruka, pogotovo bruka za mlade igrače. Evo, ajde, ja sam 3-4 godine u ovoj srpskoj ligi i otprilike znam šta me čeka, mada me ovo dosta iznenadilo, ali tu su par igrača, evo Kuštrimović sada, dečko u sučionici plače, jednostavno ovo prvi put vidi. Znači, nije se susretao s tim do sada i jako mu je teško i gde ovo vodi, ja stvarno ne znam. Ne znam više šta da kažem. Prošle godine se dogodilo sve ovo, neće valjda se ponovi do kraja ponovo. A ja se nadam da neće, imamo još tu bodovnu zalihu i moramo da guramo dalje, da pobeđujemo kući, a na strani koliko nam dozvole. Pa na strani da trpimo. A da izguramo ovu polusezonu do kraja, pa ćemo na zimu da vidimo šta će se desiti dalje.